Predsednica opštine Odžaci, Latinka Vasiljković, raspisala javni poziv za dokazivanje prava prečeg zakupa na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini na teritoriji opštine Odžaci za 2019. godinu. Pravo prečeg zakupa na poljoprivrednom zemljištu mogu ostvariti fizička i pravna lica, vlasnici sistema za navodnjavanje, odvodnjavanje, ribnjaka, poljoprivrednog objekta, staklenika, plastenika i višegodišnjih zasada, voćnjaka i vinograda u rodu na poljoprivrednom zemljištu u državnoj svojini koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i koji se nalaze u aktivnom statusu najmanje tri godine. Pravo prečeg zakupa imaju i vlasnici domaćih životinja koji su i vlasnici ili zakupci objekta za gajanje tih životinja na teritoriji lokalne samuprave, a koji su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava i koji se nalaze u aktivnom statusu najmanje godinu dana. Ubašten za sve građane da je raspisan javni poziv za dokazivanje prava prečeg zakupa poljoprivnog zemljišta u državnoj svojini na teritoriji opštine Odžaci za 2019. godinu. E, javni poziv je raspisan za sva pravna i fizička lica sa teritorije opštine Odžaci na osnovu prava prečeg zakupa na osnovu stočarstva i infrastrukture. Javni poziv je raspisan 1. jula ove godine i traje do 31. oktobra 2018. godine. E, Dokumentacija se može zahtevati se preuzeti na pisarnici opštine Odžaci svakog radnog dana od 7 do 13 časova i sve potrebne informacije možete uzeti u kancelariji za poljoprivredu i lično kod mene. Javni poziv je objavljen na sajtu opštine Odžaci i svim mestnim kancelarijama, kancelarijama naoglasnim tablama, tako da se građani mogu informisati i tim putem. Potrebna dokumentacija za učešće na ovom konkursu po osnovu vlasništva nad poljoprivrednom infrastrukturom je zahtev za priznavanje prava prečeg zakupa po osnovu vlasništva nad poljoprivrednom infrastrukturom koji je potpisan od strane fizičkog lica odnosno odgovornog lica u pravnom licu dokaz o vlasništvu nad poljoprivrednom infrastrukturom zapisnik poljoprivredne inspekcije kao i dokaz da je ponosilac zahteva nosilac ili član registrovanog poljoprivrednog gazdinstva u U aktivnom statusu najmanje tri godine. Potrebna dokumentacija za ostvarivanje prava prečeg zakupa po osnovu stočarstva treba da se drži zahtev za priznavanje prava prečeg zakupa, dokaz da je podnosilac zahteva nosilac ili član registrovanog poljoprivrednog gazdinstva u aktivnom statusu najmanje godinu dana, dokaz da je pravno ili fizičko lice vlasnik domaćih životinja ili vlasnik, odnosno zakupac objekta za gajanje tih životinja, ugovore u zakupu poljoprivrednog zemljišta, zaključene sa za drugim licima za zemljište koje se nalazi na teritoriji opštine Odžaci a koji su overeni od strane nadležnog organa potrebno je dostaviti izjavu podnosioca zahteva kojom daje saglasnost da se izvrši provera podataka kod nadležnih organa izjava podnosioca zahteva o tačnosti podataka potpisanog od strane fizičkog lica odnosno odgovornog lica u pravnom licu uverenje iz javne evidencije nepokretnosti kojim se dokazuje ukupna površina poljoprivrednog zemljišta koje pod podnosila zahteva ima u svom vlasništvu na teritoriji naše opštine. Sva lica koja su zainteresovana za ostvarivanje prava prečeg zakupa po osnovu poljoprivredne infrastrukture i stočarstva, dužna su da blagovremeno, a najkasnije do 1. septembra tekuće 2018. godine, podnesu zahtev za izlazak Republičke poljoprivredne inspekcije, odnosno zahtev za izlazak Republičke veterinarske inspekcije. Zahtev sa potrebnom dokumentacijom se podnosi neposredno na pisarnici ili poštom u zatvorenoj koverti sa naznakom na prednjoj strani zahtev za ostvarivanje prava prečeg zakupa posnovu vlasništva poljoprivredne infrastrukture za 2019. godinu ili zahtev za ostvarivanje prava prečeg zakupa posnovu stočarstva za 2019. godinu za komisiju za izradu godišnjeg programa zaštite, uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemlješta za teritoriju opštine Odžaci na adresu opštinska uprava opštine Odžaci, ulica Knez Mihajlova broj 24 Odžaci. Konkurs je otvoren do 30. 21. oktobra 2018. godine